Dobra, znači zvaću sve moje drugarice, što ih ja znam private ovako, real life. Zvaću youtubere i sve. I znate kakav, u vikendici ćemo proslaviti, znači u vikendici bi proslavili. Nemojte sad da sprdate glup klip, da zovemo Čodu. Čodu sam danas zvao, ali ajde nazvaću ga još jednom da mi kaže da li bi došao na proslavu Novog godine. A nemojte sprdati sad jebo mamu. Vi me sad zeva, evo zovemo Čodu u 11 uveče. A zvao sam ga danas da ga pitam. Gde si Patonga? My guy. U live-u sam. Čisto da te pitam, jel bi došao, brate, ili postoji šansa da dođeš za Novu godinu? Buraz, baš mala šansa postoji. Pička. Nisam, pa tu te je bilo baš me 20 dana pred Novu godinu. Buraz... A šta treba pola godine da te zovem pred Novu godinu? Si ti normalan? Znači, spremio sam već kurve, razumiješ, spremio sam kokain i sve i ti me zoveš... Čuti, u live-u si! Znaš kao? A daj, nemoj me se, ba dođete ti i baka da vas i šamaram. I one delići, Guha ne zovem, to sam ti rekao. Znaš kao? Šans. Guh se kurčio mnogo je pusto muda. Da, Guh je retard. Šans, ne, bi došao, postoji šansa, brate. Brate, iskreno, ja verujem da će kod tebe da bude top, iskreno. I verujem da će doći ono, Goldenitova sestra i to, ali Buraz, stvarno ne mogu da ispalim ekipu, moraš me razumeti. Koju ekipu? Pa, brate, ono, Šarketa i ove. Pa dođe sa Šarketom, sam ti rekao. A ne, znam, ali tebra, mi smo se već dogovorili nešto, znaš, Zlatiborovo, ono... Ne, seri, ajde, ne glupiraj se tamo da stavljaš story iz Zlatibora, ne glupiraj se, dođi na najjaču proslavu, vikend. Ne, ja, znaš kako, gledaj, ja cijele godine radim ko zmaj. Ma gde radiš glupi klipovi, nemoj se bati. Šta radiš? Druže, izvini, jebi ga, stvarno, neko od nas radi, neko se zeba, a gdje je stream bio, čekali smo svi 3 godine. Brat moj, aj stvarno, nemojte, aj dođete, koji vam je kurac, jevate. Brate, kunim ti se da bi ja došao, ali... A šta kaže baka prase? Nije to jednostavno. Dobro, nije jednostavno doći za Novi Sad i slaviti Novu godinu, mislim, ne konta. A šta kaže baka prase? Ja sam tebe cimo da snimamo klip i ti si samo nestao. I sad kao kad ti treba kontent... To reci u live, ajde. Popušiš mi kurac. Nemoj bre da napravimo ovdje neki problem. Šta igra Bela Mečka, a? Slušaj, pitam te šta je baka rekao, će doći baka prase? Baka je rekao, aj nek zove mene da mu kažem da neću ići. A ste vi pičke, vi iz... Baka se baš izgasirao, baš ga je ponela ga je slava i kocka i sve, razumiješ, ja sam ono dobar dečko. Ma gde si dobar, bre? Ispalio si me zbog... Šta ideš sa Šarketom da orgijaš u Koponiku? Na Zlatiboru. Majmune. Ne znam, Buraz, ne znam, ono... Evo, ceo live piše, svi pišu Čoda dođi. Brate, ne znam, vidjet ću, ali zavisi mnogo od ekipe. Ako ispale svi, Buraz, dolazim kod tebe, što da ne, ono, mislim... I što je najjače, mi nemamo neki konkretan plan, još nismo, razumeš, kao rezervisali smeštaj, toliko da ono... A rekao je da ima. Govorim i ako uspijem, brate, što ne. Ali doviću ti ono tipa 4 ortaka i 0 riba, to je loša priča. Ne, nemoj mi nikog dovojit, molim te. Biće ono, znam, sve kobasice, pederbal će da bude, lagani. Pozdravio te Katar. To može. Dobro, ajde, ali malo ste me razočarali, iskreno. Hoćeš da idemo na finale, brate, da ti brat nađe smeštaj i to? Ajde, može snimamo klip neki. Ajde, to ćemo se čuti ovako, ali ako ne dođeš za Novu godinu, veruj mi, nisi okej. Wow. Ajde, čućemo se, potongice moje lepe. Ajde, ljubite, brate. Ajde, čao. Ljudi, da zovemo baku prasta, a? Možemo da zovemo baku brazi, da. Ne znam, će mi se javiti. Znaš kao, baka je nešto popularan, kao gleda ga 6-7 hiljada ljudi, koji mene. Upisan mi je baka. Hoćete da kažem bakim broju live, znaš kao. Ajde, neka kocka bićka ste. Hvala puno, majmunko na sve. Reći mu gde si propali youtuberu. On će odmah mene da vređa. Ajde jebot, šta ti glumiš majmuna? On jebe. Javi se jebote led, uvijek mi se javi. U fazonu nikad. Ljudi, lajkite stream. Javi se bako, brate, nemam prijatelje koji ti kura. Šta? Mene sad vrlo dobro zanima. Šta on trenutno radi? Šta misli ljudi? Šta baka trenutno radi ako neće da mi se javi? Ovo je rima jebote. Uzer busi. Neće da mi da pažnju. Šta baka trenutno radi kad neće da mi se javi? User busi. Što to jebote? Drka, a? Jebe. Da ga zovem još jednom. Možda spava jebote. A?
11 uveče, nije, brat, što bi on spao jedno? Baka kocka sa 2 streama. Tako, jer on uvijek vidi poruke. Ljudi, zovemo brata Delića. Ajde vidimo šta Delić kaže, nemam njegov broj, tako da zvaću ga na Instagramu, ali možda da zovem Anju Bla, a nije, to je loše prema bake prasto, iskreno. Iskreno, brate. Iskreno, brate. Šta ja sad zovem Anju Bla na moju proslavu Nove godine? Ja kad bi zvao bi baku i Anju, ali Anju posebno ne bi zvao, jer mislim da je to ono disrespect. Znaš, ipak, verovatno su oni zajedno ili možda i nisu, ne znam. Glupo mi to da radim, iskreno. Glupo je to da radim. Znaš, glupo je. Nije drugarski, brate. Peja, hvala na 3 evra 10 batonga, pozdrav, brate moji. Ajde zovemo Delića, da vidim da će mi se javiti. Ali na Instagramu, ne znam da će čuti. Teško, a? Evo, Delić. Sad ćemo da imamo. Neće. Zovi Arpata. Znaš kada? Gde si, Delke batonga? Jesam na live-u. Jesi. Pa ja ti, znaš ti ne bih nazvao. Sad. Šta se, pa gde si, šta radiš? Evo me u Bosni, ti? Što si u Bosni, jebote? Potišao malo, brate. Jesam na live-u, stvarno, jebaću ti. Jebaću te, jesi u live-u si. Jesam čisto što provedem. Brat moj. Slušaj, htio sam te nešto pitati, brate, evo, brzinski, može? Ne bi verovo, čekaj. Čekaj da im se da si live, jer tebi ne bi verovo da mi kažeš dobar dan, brate. A čemu to, Deliću, brate moj? Imaš čemu to i simil. Čemu to? Live sam. Ajde, pitaj sada. Slušaj, brate, ovako. Ja sam konto, brate, da organizujem novu godinu i da snimim klip, razumeš, i ono, neka vikendica, bit će 60-70 ljudi, bit će uživo svirka, zebancija. Pa sam, brate, eto i tebe pozvao pa da mi kažeš, ono, iskreno, da li postoji šansa da dođeš? Pod jednim uslovom. Kojim? Da dođe Golden Piton. Ko da dođe? Golden Piton. Ne se, Goldenito sam zvao, rekao je da verovatno ide sa Barbie Afrikom negde. Ne seri, pa ja ću s njima, šta ćeš to? Kaka si ti, evo. Idemo, ajde, može, hoću, majke mi hoću, dolazim 100%. Evo ljudi, u live ste čuli, Delić dolazi 100%, ako budeš ispalio. Boras, doću, popit ću flašu rakije, brate, pobit ću se ono sa svim YouTube. Povedi neke tiktokere da ih razbijem. Dobre, Bože! Biće obezbeđenje. Slušaj, ali znaš kako, Čoda me ispalio, Čoda je rekao da ide na Zlatibor sa Šarketom, da se orgijaju. Ma druže, likovi odu na Zlatibor, plate 200 evra da uđu u restoran i bleko na svadbi. Znaš, oni kružni su 100, njih 20, brate. Dobre, samo hejti to. Ma da, budala taj Čoda je. Ti plaćaš sve, oni ti potrošiti dinara. Da, znači, gledaj sad, tvoje samo da dođeš, ne moraš ništa platiti, znači, tvoje dođeš i to je to. 2 litre rakije, tebi litra, meni litra i to je to. Vidi, ubit ćemo se odako, kao Deliću, batangice moji. Znači, dolaziš 100%, ti si drugi koji mi kažeš 100%. Dolazim. A jel dolazi Keki, brate? Čuo sam da će da me razbije od batije. Ovo doći Keki. Aj, molim te, samo ga zamoli da me ne izudara i dolazim 100%. Toma toga, ajde, može. Čujemo se. Brate, gledamo se. Aj, ljubite, brate. Ćao. Ćao. Kako ga volim, jebote. Koji brat, a? Odmah, on to. Lagan, brat. Još si zakunuo majku da će doći. Veliki pozdrav za brata Delića. Hvala ti puno, brate, ovom prilikom. Znači, Delić hoće da dođe. Gedža, brate. Gedžu moram zvati. Inače, ljudi, slušajte vi ovo. Gedža zove mene u 4:30 ujutro, brate. I to sa Arpatog telefona. Mene zove Arpat u 4:30 ujutro. A neću to da kažem. Nebitno, uglavnom zvao me nešto tako ono da me pita bez veze. Čekaj, zovemo Gedžu, ljudi moji. Arpat. Moram zato što su Gedžu igrali telefon, moram da zovem Arpata. Arpat Robertov tata. Zovemo Gedžu da im da li će doći. Ma kakav guh pre. Znaš ka? To me šlo u zrčicu, evo te. Neko će reći. Halo? Koji glas to? Ko je to? Zvao sam Arpata. Arpadina čerka je. Šta je čerka je? Kačka? Vatav. Šta? Ko je to? Arpat Robertov tata? Koji je ovo glas? Čekaj, brate, evo ti Gedžavi. Ko je? A reci mi s kim pričam? Sa Danielom? Pričam s Arpadinom čerkom. A, ova što puši cigare? Da. Pa šta? Jesi prestala pušiti? Nisam. Aj, molim te, bre, čoveče, zbog mene. Aha, hoću. Aha, hoću. Carice, šalim se malo, zezam se. Slušaj, je li tu Gedža? Jeste. Aj, daj mi Gedžu, molim te.
gdje si mi? Gde si, batonga moj? Gdje si pa to? Šta radiš, Gedžo, što ne spaš u 11:20? Pa ne spavam, budan sam tu sa sestrom. Šta radite? Pa ništa tu na TikToku. Bravo, Gedžo moj. Slušaj, Gedžo, ja sam te teo nešto pitati, jel mogu? Možeš. Slušaj, batonga moj. Inače u live-u smo, live streamujem, evo, 8000 gledalca, znaš. Aha. Pozdravi live. Pozdrav za sve ljude, lajkujte, I šta još da rade? nemam pojma. To može. Slušaj, Gedžo, ovako. Gle sad, znači ukratko, brzinski. Ja organizujem novu godinu ovu, znači ja za 20 dana, znaš šta je nova godina? Znaš šta? Znam. Organizujem novu godinu, znači kupit ću vikendicu, to jest neću kupiti, ali ću platiti za jedan dan vikendicu, doći 50-60 youtubera, to jest ne youtubera, nego 50 vikendicu, to jest neću kupiti, ali ću platiti za jedan dan vikendicu, doći 50-60 youtubera, to jest ne youtubera, nego 50-60 ljudi, bit će Baka Prase, bit će Čoda, Delić, i teo sam tebe da pozovem da ti budeš isto tu. Može. Jel bi došao? Da. S kim? Pa ne znam. Jel bi te pustio Arpat sam da dođeš u vikendicu? Mislim, doću ja po tebe, ali opet. Pustit ću me. Ali nema pijanja alkohola. A-a. Nećeš ništa piti alkohol. Imaš 13 godina, čoveče. Samo sok. Koji? Pa ne znam koji ima. Cimi sok. Dobro, znači, Gedžo, hoćeš da dođeš, batonga, a? Da. Ljubite, brate, evo, upisujem te vamo, Gedža, dolazim na rođendan. Ne, na novu godinu. Ali ti, slušaj, Gedžo, ovo će biti prank sad. Znači, u 11 počinje, ti već u 12 moraš da ideš kući. A? Može. Znači, bit ćeš pola sata, sat i to je to. Ne može više jer si mali. Jer ti mali. Dobro. Kako si dobar, jebote nešto, a? Pa šta ću? Jesi našao devojku neku? A? Jesi našao devojku neku? Nisam. Što? Pa ne znam. Nijedna te neće, a? Šalim se, batonga, šalim. Ne šetaj. Gedžo, kad te budem vidio, vidjet ćeš, imat ćeš problem sam. Važi. Ja si dobar nešto, jebote. Ajde, dobro, čujemo se, snimamo ovih dana, ajde. Ljubite, brate. Ajde. Sutra ću doći do tebe da se vidimo malo. Ajde. Ajde, preko dana uveče, ajde vidit ćemo, ajde. Ajde, pozdravio ti tata. Pozdrav za Arpata mog najboljeg. Ajde, daj mi Arpata, hoće Arpat da dođe, da se napije. Ajde, pitam ga. Gde si Arpate, batongice? Šta radiš? Upravo me probudio sad. Jebi ga, izvini, aj onda nastavi da spaš, ali... Aj, ukratko ću ti, organizujem novu godinu, doće jedno 50-60 ljudi, bit će vikendica, jel puštaš Gedžu da dođe? Pa s tobom ću pustiti, naravno. Bravo, batonga moj. Čekaj, samo nešto, mikrofon me zeza, samo sekunda. Šta zeza ljudi mikrofon, čekaj. Samo sekunda. Šta zeza ljudi? Ljudi, jel dobro mikrofon ti zuje? Čekaj. Jel sad dobar, a? Čekaj, Arpate, sekund. Nema problema. Sad dobro, a? Ljudi, jel sad dobro, iskreno, a? Znači, puštaš Gedžu da dođe na novu godinu. S tobom. Tako, batonga. Hvala. Ajde, pa se čujemo, sutra zovemo, sutra se viđamo. Nema problema, hvala ti, brate. Ajde, ti si moj bratić. Čujemo se. Ajde. Ajde, čao. Brate, bre, šta reći, Arpat legenda, vidi, taj čovjek, vidi, to čovjek ljudina. Šta, znaš kao, ja se setio bake. Nugato me zvao već. Da, Batongica me zvao. Šta je napisao? Zvao si Batonga. Evo, zovemo Nugato. Gde si, Batonga? Ček, sekund, ne čujem te, moram na speakerphone, brate. Šta radiš? Inače u live-u si, brate moj. Evo me, igram neki Crash Bandicoot, šta je ovo? To može. Slušaj, da te pitam, brate, ukratko ovako, gledaj sad, organizujem verovatno novu godinu, snimam klip, razumeš, neka vikendica, zvaću 50-60 ljudi, 70, 80, 90, ne znam nija koliko, i brate, eto, i ti si pozvan, pa jel postoji šansa, mogućnost da dođeš u Novi Sad, Beograd, kako se zove, za novu godinu? Ako se nisi nešto dogovorio. Ajde,
čuti, mislim da mogu čak doći. Brat, bre. Znači, vidi, Delić mi je rekao da dolazi. Dolazi Gedža, dolazi možda baka prase. Biće devojaka, biće svega, brate. Napićemo se, sprdaćemo se. Pa ako ima toga, možeš doći. Brat, bre, bravo. Ajde, onda ništa, ti razmisli, javi mi za par dana, pa to je to, batalnice. Ajde, može. Ajde, čujemo se, brate moji. Uživaj. Ajde. Ćao. Evo, ba taj Nugata, Batanga, taj čovjek, ja ne znam čovjeka koji mrzi Nugata. To je ko Ronaldinho, brate. Ono, ne, lagan lik, taj čovjek vidi. Zove Pajkovića.